mogu više da podnesem ovaj teret. Da li bi mogao ti? Kroz igru i zabavu pokušaj da natovariš što veći teret na Alibabinu Kamilu, a da pritom ne odskoči sa nje. Ako je pretovariš, sve sa Kamile će poleteti u vis. Ko će uspjeti da stavi više tereta? Igraj i pobedi. Alibaba i njegova Kamila. Pokušaj i ti. U svim radnjama Trefline-a i većim prodajnim objektima. Ime za dobru zabavu. Trefline.